Povodom obeležavanja Dana sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i slave vatrogasaca spasilaca Srbije, Odeljenje za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici izvodi javne pokazne vežbe i organizuje taktičko-tehničke zborove. U Staroj Pazovi su ovaj dan najpre ulepšali mališani predškolske ustanove Poletarac, koji su sa oduševljenjem gledali opremu, kamione i pomno slušali vatrogasca kako detaljno objašnjava čemu sve to služi. Šta se tebi najviše svidelo danas? One ogromne makaze. Što? Zato što se iću gvožđe. Šta se tebi danas najviše svidelo? Odela. Zbog čega odela baš? Zato što možeš da ideš u vatru i u vodu. Meni se najviše sviđa one dvije motorne testere i ona stekere. Kada se baš nešto puno zapali, da im treba i u malo neki bolji kombi. A, je li opasan ovaj posao? Da. Verujem da vatrogasci mogu sve da urade. Vladimir Dašić, komandir vatrogasno-spasilačke jedinice u Staroj Pazovi, ističe da se ovaj dan obeležava treću godinu za redom, a zainteresovanost građana, pogotovo dece, je velika. Cilj ovih aktivnosti je da mi se više približimo građanima i da im pokažemo čime raspolažemo i da oni mogu da vide to, da malo se raspitaju i da se bolje upoznaju sa našim radom i našim opremom. Sutra će se održati javna pokazna vežba na višespratnici u Staroj Pazovi u Zmajovinoj ulici sa početkom u 10 časova, a u četvrtak će se realizovati edukacija dece predškolskog uzrasta predškolske ustanove Poletarac.